I gdje ste ba ljudi, dobrodošli u novom videu i dobrodošli u moj kanal. Igrat ćemo priznavanje 3. epizoda. Igrat ću ga sa svojom rojicom. Ćao! Znači ona je napravila sit. Viđam te, gledam ti iz daljine. Da li da pojedem prvo meso? Zapravo imaš li obično dobro meso? A, okej. A to je kutica. Manjka mi pola srca. Imam jednu vunu. Hođa, gdje mi napravim mač, ako možeš. Ne mi se ne da nešto. Pišite moljski i njezinski. A njezin je baš salad. Nisam tražio pikeks, tražio sam mač. Nije opet pikeks. Da li dobijem pauzu? Ali me ubio. Imaš za jedan. I koliko ima vune još? Ništa. Ok. Viće ju u često ako ima slučajno koju. Jer ja sam stavio jednu. Pa... Creeper. Hoću napraviti da pukne. Pratim. Ja taman ubijam životinje. Imam jedan raw pork chop. Znači ovaj moj... Imaš li jednu vunu? Jednu vunu? Nemam, a nema ni ovaca ovdje. Znaš šta? Hajde kuću. Imam ideju. Ja izađem s servera. Ti zatvoriš vrata. Servera ove tvoje mape. I ti odeš spavati. Uđi. Čekaj. Dobro, 3 minuta. Ulazim. Kako si smagana. Znaš ti ovako si napred, a mač ovako od zada. Bio bug. Vunu. Hajde pomoći ću ti. Ja rekao beja ono breza. Da, drvo bilo. Edvino sam ne znam što je breza, ali nema veze. Ako već vas zanima šta čini.
Smanjivam do kraja, jer kada sam vidio onaj Hunger Games epizod imao sam pojačano, mislim da do kraja i ništa me niste skoro čuli. Pa zato smanjivam. I ja vidim samo zombija i pauka. Ne znam gdje idem. I maju kravu. Samo se nemoj izgubiti. Dobro. Sigurno si se već, jel da? Da. Naravno. Ne znam smo ti bili već. Kako znaš da smo bili? Kad smo drveće uzmali. A, to je još na početku. Da. Ali znam gdje. Da sam boju kuće. Dalje. Pardon. Sad sam se nečega sjetio. Prva epizoda se zove Ubij pauka iza mene, a to se desilo zapravo u drugoj epizodi. Tako da oprostite, zar toga sam se sad sjetio. A, našao sam jednu ovcu, veliku. Izgubao sam se. Bravo. Znači, oprosti, zar toga... Ja stavljam tu epizod, pa mogu promijeniti, ali ne da mi se baš nešto. Ali čekaj, ja to sve jedno promijenim. Oprosti što ćete malo gledati kako ja to ritam. Možeš sam našu kuću. Možda. Može. Čekaj. Je li ovo ta epizoda? Čekaj, ja trebam samo na kreativ staviti da nađem kuću. Ante samo na kreativ staviti da nađe kuću. Tako da... Šta bi ja? Ja ću sad malo pojačati da čujem. Ali nećemo igrat sami. Ćao! Igrat ću ga ja sa svojim rodicom. Čo nam ovo biti tako? Ja sam sam. Ja ću kupiti drveće. Jes napravila kameni pikeks, napravi za mene. Bez ikakve ljutne, neću dijamante i to. Jedino na primjer kako staklo. Okej. Znači to je ta prva epizoda. Što na kreativ nađi kuću? Pa onda. I... Minecraft. Preživljavanje. Epizoda 1. Kupi drveće. Ja da sam spaviti, nema još u vas. Okej. Jesi ti premotala u survival? Yes. Ha? Gdje su stvari što sam imala? Znala sam. Kako jesi imala? Imala sam vul, imala sam mač, imala sam pikeks, imala sam onu za drveće,
I to je to bilo od ove epizode. Bye bye. Ćao. Ćao!